Osvajanje ovih medalja samo je jedan od svetskih uspeha na koje nas je gimnazija Svetozar Marković već navikla. U generalnom plasmanu srpski olimpijci završili su na 21. mestu u konkurenciji 311 takmičara iz 81 države. Ekipa je odabrana posle brojnih kvalifikacionih okružnih i državnih takmičenja. Pripreme traju već dosta dugo, obzirom da se mi iz ovog predmeta takmičimo već neko vreme, ali sa nama najviše radi Nikola Milosavljević, njemu smo kao pojedincu najviše dužni. Takođe imali smo pripreme u Petnici ove godine, nedelju dana sa ostatkom tima. Krenulo je sve od matematike kad sam bio klinac, zatim sam otkrio programiranje i jako mi se dopalo pisanje programa, eksperimentisanje na računaru i onda je informatika postala moja najveća ljubav. Interesovanje u osnovnoj i srednjoj školi odredilo je dalji put ovih mladih uspešnih ljudi, od kojih se najbolje u sferi informatike tek očekuje. Ja sam trenutno završio treći razred, upisao sam četvrti i planiram da nastavim informatiku na nekom od fakulteta u zemlji ili inostranstvu. Upisao sam prirodno-matematički fakultet u Nišu, odsek informatika. Marko i Ivan učestvovaće u srpskom timu i na Balkanskoj informatičkoj olimpijadi u Ankari od 10. do 17. avgusta. Kažu da u najmanju ruku očekuju da ponove postignut uspeh sa svetske olimpijade u Tajvanu.